kada ti kola nizbrdo krenu i pojma nemaš šta ti se zbiva, Francuzi kažu pronađi ženu, jer iza svega žena se skriva. To se na francuskom, koliko ja znam pravilno, kaže cherche la femme. Beatlesi se posvađali žestoko, kada je Japanka stupila na scenu, za raspad grupe krive je Yoko, jer je John Lennon pronašao ženu. A sve je pošlo od jabuke Evine, do tad su sve žene bile nevine. Za njih greh Adam je platio cenu, jer on je prvi pronašao ženu. Ne možeš bez njih, ne možeš sam, napred u propast, cherche la femme.